Poštovani gledalci, dalje pratite jutarnji program televizije KIS. Gost u mom studiju je Jovan Denović, atletičar Trepče. Jovane, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Evo, nedavno je održana trka u Mrsaću kod Čačka, je li tako? Pa, jeste. Može li nešto o tome da nam kažeš? Pre nego što počnemo, želio bih vama da se zahvalim na pozivu i da čestitam vašim gledalcima novogodišnje božićne praznike. Jeste, kao što ste rekli, 2. januara održala se novogodišnja ulična trka u Mrsaću. Ta trka se inače tradicionalno održava dugi niz godina, mislim da je ovo već 25. put. I ovaj, mi smo učestvovali kao i proteklih 5-6 godina, ako se ne varam. U konkurenciji starih pionira, Milutin Petrović, član nacionalnog kluba Trepče-Kosovske Mitrovice, je zauzeo prvo mesto na 1700 metara. U konkurenciji mlađih juniora Veljko Denović je također zauzeo prvo mesto na 3400 metara i u seniorskoj trci koja je bila duga 7 km, Saša Miljković je zauzeo peto mesto. Možemo da kažemo da smo zadovoljni početkom ove godine i da maltene ova nova godina nije mogla bolje da počne i nadamo se da će se tako i nastaviti. Tako da, eto, to su uspjesi sa tog takmičenja. Koliko ekipa je učestvovalo ili bilo ekipa iz drugih klubova centralne Srbije? Da, jeste. Pa verovatno nekde oko 10-15 ekipa. Tu dolaze ekipa iz centralne Srbije, Beograda, Vojvodine, mi sa Kosova i Metohije, tako da je stvarno jedno lepo takmičenje i ovaj koji se naravno održava na vrhunskom nivou. Znači, konkurencija je bila velika. Jeste. A reci nam, da li si ti učestvovao na takmičenju? Nažalost, ja nisam učestvovao zato što sam bio sprečen zbog nekih obaveza, ali eto, ja sam tu sada da predstavim i da se pohvalim uspjesima mojih drugara. Svakako. Također, ovog vikenda je u Beogradu održana trka. Možeš li nešto o tome? Jeste. Ovog vikenda u Beogradu, u atletskoj dvorani, održalo se prvenstvo Beograda, gdje smo mi takođe ostvarili zapaženi uspjeh. Ovdje sam se takmičio i na trci na 3000 metara sam zauzeo četvrto mesto, istečao lični rekord i obzirom da prvi put trčim tu disciplinu, to je tu distancu, zadovoljan sam i neko novo iskustvo. Inače, moja glavna disciplina je 800 metara i to me očekuje u narednom periodu, tako da se tu nadam mnogo boljim uspjesima i rezultatima. Veljko Denović je, iako je mlađi junior i ima svega 15 godina, nastupio u seniorskoj konkurenciji i zauzeo 10. mesto, također sa novim ličnim rekordom na 800 metara. I Milutin Petrović je nastupio za starije pionire, pobedio na trci, ali na osnovu nekog člana, 17 ili 18 u toku trke, to je dvorana, znate, jedan krug nije kao on otvoreno 400 metara, nego 200 metara, došlo do nekog malog urkanja i nažalost je bio diskvalifikovan, ali šta je tu, idemo dalje, mislim, oni su još mladi, tako da pred njima je još dugo, mislim, i imaju još dosta toga gdje će nastupiti, gdje će se pokazati, tako da je njihovo samo da vredno treniraju i da radi. Naravno, Jovane, sigurna sam da pripreme i trening za jedno takvo takmičenje iziskuju velike napore. Kako izgleda priprema za jedno ovakvo takmičenje? Pa jeste, upravo ste, pogotovo je sada teško zato što je zima i napolje je hladno dosta. Tako da dosta se razlikuju treninzi zimi i leti. Obično zimski period je period kada morate da imate, to je da istrčite 100 više kilometra i da nagradite snagu da bi ta letnja sezona bila što bolja i da bi bili što uspešniji i što duže mogli da održavate formu. Tako da su sada treninzi jako dugi, dnevno pređemo nekde oko 12 do 15 kilometara. I tu nije samo trčanje, mislim, lagano ima dosta i sprinteva i još dosta teretane i tako dalje. Tako da dva puta nedeljno idemo u Zubinom potoku gde treniramo na atletskoj stazi. Nažalost, mi u gradu nemamo stazu, a nama je staza od vitalnog značaja, tako da trudimo se i eto, s obzirom u kakvim uslovima radimo i treniramo, mislim da postižemo stvarno dobre uspjehe. Pošto se nismo vidjeli u našem novogodišnjem koktelu, da napravimo jednu retrospektivu. Uspjesi u 2022. godini koje je za nama, šta je to obeležilo 2022. godinu? Pa ono što mogu da kažem da je slobodno naš najveći uspjeh jeste odbrana titula ekipnog prvaka države u krosu za mlađe seniore, gde smo četvrti put za redom odbranili titulu ekipnog prvaka i time smo sebi omogućili i obezbedili plasman na evropskom prvenstvu za ekipe koje će se održati februara u Španiji.
tako da je to jedan najveći uspeh. Takođe tu u pojedinačnoj konkurenciji Saša Miljković je zauzeo treće mesto na 8000 metara, ja sam bio četvrti. Onda, pored toga, nastupali smo na Mosi igrama, koji se takođe tradicionalno održavaju dugi niz godina. Ja sam na 800 metara zauzeo treće mesto, Saša Miljković je na 1500 metara osvojio treće mesto. I pored toga, leti se održava serija Crossover Tesa kroz Srbiju, gde su Milutin Petrović i Veljko Denović za prvi i drugi razred srednjih škola uzeli 4 zlatne medalje u Zaječaru, Paraćinu, Kraljevu i Rekovcu. Tako da, pored toga ima još mnogo uspeha, ne mogu sad da se setim svih, ali eto, to su neke najbitnije. Dobro. Reci nam, koliko članova broji ovaj klub Trepča? Pa nas ima nekdo oko 20-ak, a na što se aktivno bavimo i takmičemo sedmora. A koliko su mladi, šta misliš ti, zainteresovani za bavljenje atletikom? Pa atletika je inače jako težak sport i jako mali broj ljudi je zainteresovan, više se opredeljuju za sport poput fudbala i košarke. A i kao što sam već pre rekao, u našem gradu nemamo baš neke uslove, tako da mi se snalazimo, znate kako, mi smo iz nekog drugog vremena, mislim malo starije generacije, tako da je nama bilo dovoljno samo da imamo neki teren gde ćemo da trčimo, a danas deca imaju onako, priušteno im je sve u suštini, tako da kad bi imali jednu stazu, verujem da bi mnogo veći odziv bio dece i da bi se mnogo veći broj odazvao i bavljenju atletike, zato što atletika je stvarno lep sport i nije to samo trčanje, imaju mnoge tehničke discipline, poput skoku, udaj, troskoka i tako dalje, tako da mislim da bi se atletika mnogo više popularizovala u gradu kada bi imali malo bolje uslove od ovih sada. Da, slažem se i lepo je što se trudite bez obzira na uslove u kojima trenirate i bez obzira na to vi ipak ređete medalje i osvojene titule. Reci nam koji su vam planovi za naredni period? Pa sada je počela je dvoranska takmičenja u Beogradu, tako da nas krajem januara očekava prvenstvo države za starije pionire. Početkom februara državno prvenstvo za seniore i krajem februara prvenstvo države za mlađe juniore. Tu ćemo nastupiti i nadamo se novim ličnim rekordima i naravno medaljama. Jovane, mi ti želimo puno uspeha kako tebi, tako i tvojim drugarima i hvala ti još jednom što si izdvojio vreme da budeš gost u našem studiju jutros. Hvala.